Iako je drugu polovinu januara obeležio takozvani debeli minus i ledeni dani, najuporniji prodavci otvaraju tezge svakog dana na zelenoj pijaci. Kupaca je, kažu, manje nego za vreme praznika, a cene visoke, pa ih retko ko više ističe. Baš nema naroda. Nema, vidi se, čim turisti nisu tu, banja kao banja, baš loše. Šta se najviše kupuje zimi? Pa šta znam, sve pomalo. Ništa, nema nešto da ide toliko količinski kao i uvek, ali sve pomalo, ali većinom voće, voće najviše. Je li skupo ili nije skupo, šta kažeš? Kako da ne, kako da ne, skupo i za nas i za njih, ali šta je tu je, nemamo. De? Prodavci kažu više ih bude tokom vikenda, tada je i ponuda bogatija, a radnim danima i onaj prvi udarni red na zelenoj pijaci poluprazan. Sad je totalno tanje u poslu što se tiče pijace, malo slabije ima i gostiju i slabije se prodaje. Šta kažu Vrnčani, je li skupo? Šta kupuju? Pa narod ko narod, nekom je skupo, nekom nije. U svakom slučaju, ono što se mora, najosnovnije, to se i kupi. Šta najbolje ide sad u januaru, pa trenutno, u zimi? Trenutno najbolje ide malo od toga nešto voća i povrća. Od voća, mandarine, malo limun, to što je malo ti vitamini C i tako to. Vidim da imate i džemove, imate med, je li to domaće? Jeste, sve je domaća proizvodnja, imamo jako lepe džemove, med isto ovde sa Goča. Na istom mestu već 44 godine Vrnčani i gosti pazare domaće čajeve, meleme i kapi. 76-godišnja Milanka Jevđić kaže da joj hladnoća ne smeta i da je navikla da gotovo svaki dan izađe na pijac. Za razliku od prodavaca na čijim tezgama je voće i povrće, na njenoj su čajevi i zadovoljna je prodajom i u ovom, za mnoge, najdužem mesecu u godini. Pa nije loše, dobro je, nije loše, malo je gosti, dosta, bilo je baš lepo. Šta se najviše traži tokom zimi? Koji su to čajevi? Pa za brohiti, za kašalj, tako najviše. Za želudac, za bakterije i tako. Odakle stižu čajevi? Sa Goča. Ili sami berete? Sami beremo i to sami. Sve radimo 45 godina. Kad dođu i kad potraže čaj, jel date i savjet uz put kako da ga piju, s čim da ga kombinuju? Da, obavezno. Pa imam ja i pojedinačne, isto dosta traži i pojedinačne. Naprimjer, Nana, Podovica, Kantarion, traži pojedinačne. Narod već sad opredeluje se više čajevima tako i sami odlučuju. Znači vraćamo se prirodnim lekovima? Da, vraća se narod dosta i izučio se narod sade. Znaju da ja ne preporučujem, oni znaju. Mada je ovih dana ponuda nešto oskudnija, ali i potražnja. Na Vrnjačkoj zelenoj pijaci ima sezonskog povrća i uglavnom južnog voća. Domaćih sokova, slatka, ajvara, oraha, lešnika, suvog voća i naravno kiselog kupusa.